I krenuli smo sa novim snimanjem. Ipak ću da sedim zato što sam invalid već 2 dana u noge i cenim još jedno 3 dana jer sam odradio leg day. Ali to nije sve, kao što rekoh. Voila, samo mislim da neće biti roze boje. Ali opet i baby roza je fina, šta znam. Plava, ja sam za plavu jer sam stoka. Baby plava. Beba. Raspala beba. Dakle. Brate, svanulo, ja! Idem da prebacim ovaj snimak na kom, da vidim na šta to liči. Da malo gradujem boje i bežim da džonjam, jer moram da ustanem. A da bi se ustalo, mora se pre svega leći.